radim društvo mladih. Ja sam pripremila jednu pesmu koja se zove Ljuba. Volim da čitam i pomalo pišem. Volim da vodu da slobodno dišem. Putovanja reke i ravnice mene srećom čine sitnice. Ali najveću ja ostati sreću, reću vam više kriti neću. Jer u srcu ostaje mi trag, kad reče volim te i pokloni mi osmijeh flag. Kad ga sretnem, zenice se šire i probudi u mene leptire. Nisam znala da je ljubav da boli, ja ga volim, a on drugu voli. Još jednom ću vam pročitam, baka.